keks, voće i čokolada pravi su užitak, što smo imali danas prilike da se uverimo na promociji čokoladne fontane u prodavnici Pop Balon. Cilj je da upoznamo naše sugrađane sa nečim novim što imamo u ponudi i da ih obavestimo da od danas bukvalno mogu doći kod nas i rentirati ovu čokoladnu fontanu. Ono što bih mogao da kažem o njoj da je kapaciteta 8 kilo čokolade, u nju ide belgijska čokolada, najbolja kvaliteta. Čokolade koje imamo u ponudi su bela, crna i mlečna, s tim što ta bela čokolada može jestivim bojama da promijeni boju u koju god želite. Standardna ponuda prilikom iznajmljivanja fontane je 15 kg voća kao i 5 kg biskvita, a uključuje i hostesu koja pomaže pri posluživanju.